Na meti lopova. Da. Dva puta. Nije ih bilo više, pa valjda i neće. Sad nek probaju, sad bih baš volala, sad bih baš volala da neko dođe. Možda najde na minu. I nemojte da zaboravite da kliknete subscribe na Mondo YouTube kanal. Evo ja ću da ne bih bacala, ali pade. Lepa Lukić. Sa njom sam zapravo prvi novac zaradila u svom životu u pevanju. Lepa Lukić je za mene, eto mogu da kažem, zaista kraljica. Ne volim te titule, carica, kraljica, kralj. Ali ona je zaista kraljica uopšte u životu. Takva je žena, duhovita, nasmijana, možda čak malo i sujetna, ali ko od nas nije. Voli komplimente kao i sve žene. I mogu da kažem da bi svako od nas sve strade sa ove muzičke scene poželao da doživi, da izgleda kao Lepa Lukić godinu u kojima je Lepa Lukić. Pa udala sam se u crnoj haljini, verovali ili ne? Tačno. Tačno. E, ja sam imala jednu crnu haljinu koja je imala srebrne cvetove. I pošto smo ja i Boris bili oboje tako jako mladi, roditelji moji i njegovi su bili protiv, ali tu ništa nije moglo da se spreči. Boris je imao teget odelo i najsmješnije od svega toga što kad smo došli kući, kad se sve to završilo, ja sam tek tad ukapirala da sam ja u stvari bila u crnoj haljini sa nekim cvetom ovde nenormalnim, a da je on umjesto teget čarap ima jednu teget, jednu crnu. Da vidimo šta sad imamo dalje, oštro na jeziku. Pa jesam kad zatreba, jesam. Pa u situacijama kad je nešto nepravedno, ja sam sigurna 100% da to nešto nije tako. Kad se posvađam, na primjer, vrlo sam oštra, čak nekad i neprijatna. To bi rekao moj muž, slažeš me gluposti. Slažem nekad i tu sam oštra kad branim tu svoju laž koja je besmislena. Nisam izbacila tipa đubre. Ili izbacila sam đubre, ali ga nisam izbacila. Mislim, tako te neke budalaste laži. I onda to neko od toga napravi priča. I onda se posvađam. Na meti lopova. Da. Dva puta. Ne mogu. Pa ne, mislim da sad ljudi znaju da sam se obskrbila sa svim i svačim. Mislim da bi sad bilo i rizično ući kod mene u dvorište, sa bilo koje strane. Nije ih bilo više, pa valjda i neće. Sad nek probaju, sad bih baš volala da neko dođe. Možda najde na minu. Estetske korekcije. Pa da vam kažem nešto, ja nisam protiv estetske korekcije, prvo ću to da kažem. Što se mene lično tiče, pa dobro, evo ja ću sada podignem načare, da ne misli ljudi. Pa ako vi vidite negde korekcije, ja ću da se složim sa njim. Botoks da, iako ga nemam, botoks da. Botoks sam radila i to je jedino što radim na licu, ništa više. Ono što bih ja voljela kad bih mogla, to bi mnogo toga, mislim, bilo ispravljeno. Ali ne. Nisam radila nikakve korekcije. Dragi moji, to bi bilo to. Ako vas još nešto u meni zanima, a ima svašta, slobodno vi googlejte, a ja ću uvijek da odgovorim.